Dobroveče, ja sam Aida Đedović i gledate emisiju Kulturno. Moji gosti ima bezbroj talenata. Prvo smo ga zavoleli u ulozi voditelja, a potom i kao glumca i producenta. Odavno je odlučio da stvar uzme u svoje ruke i radi isključivo ono što mu pričinjava radost. Prvi je srpski glumac koji je dobio glavnu ulogu i to u italijanskoj seriji Velika igra. Kao producent, autor je dve pozorišne predstave za koje se traži karta više. Da li će se uskoro oprobati kao reditelj? To pitam mog gosta, glumca i producenta Vladimira Aleksića. Ali prvo da vidimo šta je obeležilo nedelju za nama. Izložba studentskih plakata Sad nekad otvorena je u Jugoslovenskoj kinoteci na dan rođenja glumca Velimira Bate Živojinovića. Studenti treće i četvrte godine Fakulteta primenjenih umetnosti u Beogradu na predmetu plakat u klasi profesora Slavimira Stojanovića izabrali su sa liste od preko 80 najznačajnijih uloga Bate Živojinovića po jedan naslov i dali novo grafičko rešenje plakata. U novom savremenom izdanju našli su se kultni filmovi Skupljači perija, Tri, Bitka na Neretvi, Kozara, Pas koji je voleo vozove, Idemo dalje, Balkan Ekspres, Lepa sela, Lepo gore. Mladi umetnici dali su svoje viđenje ostvarenja koje su obeležilo bogatu karijeru glumca. Nagrade Zlatni pečat Jugoslovenske kinoteke uoči 74. rođendana ove institucije kulture za izuzetan doprinos filmskoj umetnosti dodeljene su glumici Elisaveti Seki Sabljić, reditelju Đorđu Kadijeviću i poskumno scenaristi, književniku i režiseru Živojinu Žiki Pavloviću. Plaketa Jugoslovenske kinoteke dodeljena je i Upravi za odnose sa javnošću Ministarstva odbrane Republike Srbije. Pevačica poznato hita The Girl from Ipanema, Astrid Gilberto, preminula je u 83. godini, objavio je njen sin Marcello na društvenim mrežama. Astrid Gilberto je ostvarila veliki uspeh u pomenutoj grupi u kojoj je pevala. Najpoznatija je po pesmi Devojka iz Ipaneme, za koju je dobila Grammy nagradu. Slikarka, ljubavnica i muza Pabla Picassa, Françoise Gillot, umrla je u 101. godini u bolnici na Manhattanu, prenosi Guardian. Vest je za New York Times potvrdila njena ćerka Aurelia Engel, koja je rekla da je Gillot imala problema sa srcem i plućima. Izložba Primenjena nostalgija Beograd-Stockholm, na kojoj su predstavljene fotografije Jadranke Ilić, fotoreportera Tanjuga i Aviga Kazandijana, nastale tokom njihovih poseta prestonicama Švedske i Srbije, otvorena je u silosima Beogradu u okviru manifestacije Nacionalni dan Švedske. U kabinetu grafike Narodnog muzeja Srbije otvorena je izložba Nadežda Petrović Bez boje povodom 150-godišnjice njenog rođenja. Autorka izložbe i muzejska savjetnica Evgenija Blanuš napravila je tri grupacije crteža Nadežde Petrović, obuhvatajući sve njene radove od beleški i neobaveznih crteža do slikarskog izražavanja grafičkog ekspresionizma. Izložba će biti otvorena do 10. decembra 2023. godine. Duo drama Pupin, poslednji san prema tekstu Vjere Mujović u režiji Miloša Pavlović, premijerno je izvedeno Muzeju nauke i tehnike u sklopu stalne postavke u galeriji Aleksandar Despić. Lik Pupina tumači Dušan Matejić, a njegovu majku Pijadu igra Vjera Mujović. Kako sam ti ostalo usjećao? Ljudi su se sklanjali da se ugraju u brodskom dimu. Sam svetac dođe. Beogradska filharmonija svečano je zatvorila koncertnu sezonu pod palicom Johna Axelrod. U petak, 9. juna na Kolarcu, orkestar je izveo bogat repertoar, Glijerovu himnu Velikom gradu, simfonijsku poemu, Rahmanjinova i najveći hit klavirske literature, čuveni koncert Čajkovskog u izvođenju pijaniste Romana Borisova. Dobroveče, čuli ste na početku, vaš i moj gost večeras, Vladimir Aleksić, glumac, producent. Dobroveče, dobrodošao. Dobroveče, bolje te našao. Ali možemo na ti? Apsolutno. Kako si? Ja vrlo lepo, samo da još bude više sunčanih dana, ali jako lepo. Pa bit će, ja se nadam da će ovo kiša sunce, kaže još jun samo. Pa ja zamišljam da smo mi na tropima, pa u tropima ili kako god. Ono o čemu svi pričaju posljednjih, od oktobra, od kad je počela se emituje Velika igra,
na Sky televiziji. Igraš u italijanskoj seriji glavnu ulogu koja se bavi fudbalom. Znači, želim da čujem priču od početka do kraja. Pa to je serija koja se zove, da, kao što si rekla, Velika igra i bavi se fudbalskim agentima, odnosno zakulisnim radnjama iza najpopularnijeg sporta na svetu, a to je fudbal. I ja igram jednu, da kažem, od glavnih uloga uz Francesca Montanari, Elena Radonić i Giancarlo Giannini, koji je našoj publici možda, pogotovo ovi stari, najpoznatiji, jel' tako? I ja igram agenta Rusa koji dolazi iz Londona da preuzme italijansko tržište i onda kreću razne peripetije u vezi sa prodajom, preprodajem igrača i u stvari šta se sve tu dešava i koliko to uopšte nije baš tako fair play kao što bi sport trebalo da bude. I šta se dešava? Pa svašta se dešava. Razne malverzacije zarad prodaja, preprodaja igrača, ljubavni odnosi, porodični odnosi, a sve u pitanju novac, je li tako? Ko će više da zaradi, ko će da ima veću moć? Da, pa obično to tako bude. Ali oni koji ne poznaju dobro tvoju biografiju će se zapitati, o, pa otkud on sad u italijanskoj seriji? A tebe za Italiju u stvari si vezan odavno, je li tako, još kao student glume? Kako si se ti obreo tamo? Pa to se desilo otprilike 1999. Bože, da mi zazvuči jako davno. Mi smo gostovali sa predstavom Sonje Vukićević u Bolonji i ja sam tada upoznao pozorišnu kompaniju Motus. Slučajno su oni gledali predstavu posle, jer sam želeo negde da izađem posle predstave. Tada nije bilo ono mobilne telefone, pa where to go out. I upoznao sam ih tako što sam ih video u baru za stolom preko puta, jer su mi bili zanimljivi, imali su plavu kosu, ofarbani. I prišao sam i da ih pitam gde možemo da izađemo večeras. Ispostavilo se da su oni jedna od najznačajnijih pozorišnih reditelja, njegova supruga, dramaturg, jedna od najznačajnijih pozorišnih savremenih kompanija, ja tad to nisam znao, naravno, u Italiji i mi smo se upoznali, proveli celu noć zajedno i onda su oni, a došli su iz Riminija u Bolonju da gledaju predstavu, jer tad se došla predstava iz Beograda koja je posle bombardovanja stigla. A šta ste igrali tad? Igrali smo Proces Franca Kafke. Aha. I tako sam ih upoznao i to je bilo jedno druženje i završilo se, rastali smo se ono pred zoru i svako svoje kući, jel? I posle dva meseca je meni stigao mail. Dragi Vladimir, mi smo se razmenili kontakat, 2000. godina je proslava 2000. godine hrišćanstva, mi radimo jedan internacionalni projekat i mi bismo volili da ti budeš deo tog projekta. Da li bi ti došao u Italiju da radiš sa nama predstavu i premijera je u čuvenom teatru Argentina u Rimu? Ja sam u Zrenjaninu tad bio sam stipendista, odnosno zaposlen u Zrenjaninskom pozorištu, ja sam bukvalno ostao bez daha, jer sam tad otišao na mail da proverim u internet kafeu, nisam imao kod kuće kompjuter. I ja, meni to delovalo kao neverovatno, neko te zove, e, ideš u Italiju da glumiš i imaš premijeru u Rimu. Dobro, si znao italijanski, da kažem? Ne, zato što su oni hteli da rade sa, tako su osmislili tu predstavu, sa jednim glumcem koji je stranac. I onda sam ja glumio na italijanskom i to je bio tekst. To je bio ispovest Marije Magdalene u ekstazi. Eto, otprilike. Da ti tako skratim. I ja sam naučio tu pesmu kao na pamet. U smislu, ne pesmu, nego te stihove. Na italijanskom. Na italijanskom. I naravno, mi su meni to preveli na engleskom, ali to je za mene bilo jedno nevjerovatno iskustvo. Znaš, govoriš jedan tekst koji nije tvoj, koji ti razumeš što znači, ali ga ne osjećaš, jel? Čekaj, kako to ne osjećaš? Objasni mi. Pa ne osjećaš ga u smislu, ti ne osjećaš, znaš ti, ja sa tebi kad kažem da hoćeš da izađemo večeras, ja osjećam šta ko, ali znaš, ti kada ne znaš gde da staviš pauzu u rečenici, to su, to je red reči. Misliš, kad nije na maternjem jeziku, to je drugačije. Pa drugačije osjećaš jezik, ali šta je bolje kada glumiš na stranom jeziku, si slobodniji. U kom smislu? Pa zato što neke reči za tebe nemaju važnost koje imaju na srpskom jeziku, razumeš? Neka reč ljubav ili lupam mržnja, ti imaš već odmah nešto ti znači, ali kad kažeš na italijanskom ili odio, možda tebi nema tu težinu koju ima na tvojom maternjem jeziku i onda je drugačije i bojiš. To mi je baš rekla upravo glumica kada smo snimali Veliku igru i kaže,
nevjerovatno, ti uspevaš neke rečenice koje su na ivici patetike da izgovoriš nepatetično. Kaže, i onda kaže, ali ja mislim da je to zato što si ti stranac, ti uopšte ne osjećaš taj jezik tako kao što ga mi osjećamo. Znači, oni imaju isti... Pa svi imamo isti odnos prema jeziku. Kako ti, znaš, za tebe, znaš, svi će da kažu, jao, nežno ili nežno, znaš, odme, jao, ljubav, ali u stvari... Mislim, sad ne znam da li sam dovoljno jasan, ali tuđi jezik, nemaš tu vrstu vezanosti za reči koje od malena učiš. Tako da u tom smislu je bilo jako zanimljivo i dan danas mi je jako zanimljivo. Čak mislim, veruj mi da sam slobodniji da glumim na italijanskom nego na srpskom. I kaže mi, kad si igrala ta predstava u Rimu? 2000-te. 2000-te. Da. I od 2000-te do danas, sad je 2023. i dalje igraš u pozorištu, je li tako, njihovom? Jezik govoriš savršeno, igraš u italijanskoj seriji. Pa, govorim ga tečno, da kažem. O, dobro, tečno. Ne, govorim ga, ne mogu kažem savršenom smislom, ljudi će pomisliti, ne, ljudi će pomisliti da ga govorim bez akcenta, imam akcenat, mislim, akcenat stranca, zato ne mislim da ga govorim savršeno, ga govorim jako tečno i dobro, pre svega. Glumac ne može da izbjegne taj akcenat, jel to? Pa, ja ne želim da ga izbjegne. Ne, nego pitam te ovako, jel to može isto da se nauči, jel tako? Kao dijalekat naš, ja sad govorim, izvini, to te pitam, ovo hipotetički, kad bi ovde dobio ulogu da igraš na Jekavici, da igraš nekog Bosanca, Crnogorca, mislim, moralo bi da se prilagođavaš, da učiš, je li tako? Pa dobro, da, morao bi da vežbam, ali to su bliski, da kažem, to su bliski jezici naše, imaju isti i tako da ti u principu bosanski možeš, ali sad da kažem, dijalekat Napulja ne možeš, zato što kao prvo italijanski nije moj maternji jezik i nije deo iste grupacije jezika, tako da je jako teško da mi iz ovog govornog područja pričamo neki drugi jezik koji nije blizak našem, bez akcenta. Da. Sem ako baš nisi rođen i sa 4 godine otišao lupam u Nemačku ili Italiju, pa sad ti pričaš, naučio si, od malena ga znaš, mislim, jako je teško, znaš. Sad ja mogu da razumem nekog Australijanca da počne da priča američki, da, ali on, to je isti jezik, mislim. Da. A da se vratimo na ovu veliku igru, to mi je zanimljivo. Kako si dobio ulog? Kastingom. Dobro. Kao i svi... To je tamo najnormalnije da se ide na kastin. Da, ja imam agenta u Italiji i dobio sam. I znaš šta, ima često se dešava to sa tim ulogama, za koga hoću kažem, sa zapada na istoku, u smislu, često mi su uloge, da kažem, East European ili istočne evropejaca su glavnom neki, da kažemo, kriminalci, što bismo rekli, ili ljudi sa margine društva. Obično je tako, da. Ili uglavnom, što bih ja rekao, to su dvodimenzionalni karakteri koji reditelji da te čuju, dvoje reditelja, da ti kažu neke indikacije, onda su mi rekli, e, nije on baš to kao kriminalac u smislu magacini ili kako bi to uradio neki čovek koji je u stvari iz biznisa. I šta se dešava? Ja pošaljem taj casting. Kaže, mi sutra idemo na Sky televiziju, hoćemo tebe da odmah predložimo za tu ulogu, ti si naš favorit, da sutra predložimo ovima direktorima Sky-a. Kao u 3 imamo sastanak. Kao možeš sutra do 3 da nam pošalješ? Kaže, mogu. Ja brže pošaljem i niko se ne javlja. Sutra, preko sutra, nakon sutra, prošla nedelju dana, niko se ne javlja. Pitam agent, pošaljem agentnici poruku, se neko javio oko ovih? Kao, ne, nije niko. I ja kao ne znam, ja kao, ma eto, nije mi, kao eto, nije to prošlo, nema veze. I tad, veruj mi, se desi jedna stvar. Jer to je bio period kada su se meni dešavale kao zaredom neke stvari, odgovori ne. Za sve što sam radio sam dobio ne odgovor. I kao, je ovo kao prošlo nedelju dana, prolazi 9. dan, ja kažem, eto, nisam ni ovo dobio. Ma nema veze, možda bi ja malo trebalo da odustanem od glume, u smislu malo da iskuliram kao glumu i to sve da ja uzem malo jedno, malo off, što bismo rekli popularnim rečnikom od glume, da se možda malo pozabavim nečim drugim. Pa da vidim. I kad sam to odlučio, taj dan... Ali to si definitivno pravo. Ne, odlučio sam definitivno da malo uzmem pauzu od glume, reko meni sa glumom ne ide. Dobro. Možda se ja previše to želim ili da... I to sam ja odlučio, nekako sam se smirio s tom odlukom i rekao, možda treba malo da stvarno. Rekao, mogu da radim i nešto drugo. I ne sutradan, ali ja sam se smirio, rekao, smislit ću ja šta ću ja da radim, ali ajde polako.
I budim se jedno jutro, bio sam u Americi tada. I sad kako je u Amerika 6 sati kasnije razlika, od... Razlika, da. Ja se budim, propuštam poziv od agenta, od agentice i poruka, javi mi se, imam lepe vesti. I ja nazovem, kaže, dobije se ulogu u seriji. Kiril. Te, velika igra. Da. Ja to i ništa i onda, ali to se dešalo i nešto i posle korone i onda, naravno, sam bio presrećan, mislim, moja najveća uloga. Pa to je... U seriji, ali, ne samo u Srbiji, ne u Srbiji, nego i u Italiji, u karijeri, hoću da gledaš. Ali zanimljivo je da si ti dobio prvu glavnu ulogu u italijanskoj seriji, a ne kod nas. To mi je potpuno... imaš neko objašnjenje za to? I prvu nagradu pozorišta sam dobio u Hrvatskoj, ne u Srbiji. Pa dobro, da. Pa dobro, da. Da, jeste zanimljivo. Ali dobro. Takav je put. Ali sad, kad si sad pominjao taj casting, kako si radio i priču i to čekanje i ta neizvestnost, stvarno treba to sve podneti, pre svega psihički. Da li ti znaš, kad radiš casting, potpuno mi je neobično, znači ti se sam snimaš za neku ulogu, pa onda šalješ to. Pre su se, pretpostavljam, pre korone su se castinzi, su se radili živo ili isto bilo snimanje? Pre toga su se, uglavnom su se radili, ja znam, gomale puta sam večer... Pretpostavljam da je drugačiji osjećaj, ne znam, nikad nisam bila na castingu, kad to radiš uživo, kad je tu i, ne znam, reditelj ili casting direktor, tako je, tako je, tako je. Nego kad si sam sa sobom u gluvoj sobi. Pa dobro, nisi sam sa sobom, obično pozoveš nekoga tipa od prijatelja, pa sad zavis da li na srpskom ili na engleskom, italijanskom. Ali si ti kao glumac sam sa sobom, to hoću da kažem. Da, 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 ali to je s jedne strane, šta je dobro sa tim self-tape-ovima, jeste zato što ti sad gomele glumaca nas iz celog sveta možeš da pošalješ casting u Los Angeles. Tako je. Ne sam ja morao da putujem, ja sam gomele puta putao u Italiju na casting. Znaš, ti sad potrošiš i pare i za avionsku kartu, ali ako ćeš da spavaš, dobro, imaš prijatelje, pa tako. A sada je to mnogo bolje jer ti sad možda pošalješ, kao ja sam ovu ulogu dobio bez da sam se video sa rediteljima. Pa da, dobro, to ima svoje draž, ali s druge strane nije dobro, jer kada ti radiš, kada radiš casting uživo, ti nekad imaš pogrešnu ideju šta je to. Ti kažeš, ok, ja ću ovu ulogu da uradim ovako. Ja mislim, kao što sam ja za ovu ulogu mislio da je on neki kriminalac, ono, ali on nije taj tip. A onda ti casting direktor kaže, ne, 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 ajde, pa te vrati odmah. I ti odmah, odnosno, uradiš otprilike kako dobiješ indikaciju i to je bolje. Tako da, eto, ima i jedno i drugo. Ali uvek postoje, znaš, mislim, današnja tehnologija je na svu sreću tako da ti možeš da dobiješ indikaciju brzo i tako da je. Dobro je to, mislim, pre svega zato što možeš da radiš dosta internacionalnih projekata. Jeste. A kad znaš, da li si, kad si zadovoljan, da li je to bilo dobro? Je li to važno, to osjećanje koje ti imaš kao glumac, da kažeš, ja mislim da sam ovo baš uradio dobro? To je jedino meni, jedino merilo koje mi je važno jeste da ja to osjetim da je to bilo dobro, ne u smislu glumačine, nego da ja jesam bio u toj priči, u smislu da sam ja kao glumac rekao ono što želim. I to mi je važno kad radim casting. E sad, da li ću ga dobiti ili neću, sa castingzima je stvar ta koju sam ja vremenom naučio, da nema veze koliko si ti dobar. Ti si često fenomenalan ili si prosječan i si okej, ali ono što odlučuje jeste, zavisi lupama. Ako igraš ono kao negativca, ako si ti jako visok, a glavni glumac jako nizak, ne možeš da dobiješ ulogu. Mislim, ima sad tu gomila razloga zašto ti u stvari nekad ne dobiješ ulogu, odnosno zašto je dobiješ, a često nema veze da li si ti to dobro uradio. Apropo mog castinga, jedan od reditelja, to su mi posle rekli, kaže, ja to je uopšte nisam ni primetio kad sam ti video self-tape, ti si meni ovako promakao. A drugi reditelj je rekao, on je taj. Ali ti vrlo imaš upečatljiv izraz, pre svega i takvu fizionomiju, neobičnu, netipičnu. Nekad glumci po fizionomiji mogu da ličiš na ovoga, ličiš na onoga, što je normalno, kao i svi mi. Ti više ličiš na nekog Irca. Riđ si. Pa da, to ti je moja kao prednost i moja pa karakteristika da si upečatljiv. Ali opet s druge strane jeste i mala neka osuda u smislu, kao kad meni kažu ovde u Srbiji, pa znaš, tebe je teško kastovati ovde, ti tako izgledaš, ti za neke strance, kažem,
Što znači to? Pa kao, zato što imam riđu kosu, tako izgledam, ne izgledam kao, ja kažem, većina Srba, onda ja treba ovde da igram strance. Kažem, pa kao da nema, pa ja pričam srpski, mogu ja da igram doktora sa riđom kosom, mislim. Ali to su naši kao stereotipi, jer to ti, znaš, ono kao, to je često problem, ne samo moj, nego i ostali glumaca. Mi kada dobijemo, kad nas otprilike stave, kad dobijemo neku pažnju nekom ulogom, onda te često stavljaju u taj kalup tih uloga i onda je teško, odnosno jako mali broj glumaca ima priliku da igra veliki raspon uloga od, da kažemo, veliki raspon uloga, lepo sam rekao. I žanrova, da. I žanrova, i uopšte karaktera, biografija tih ljudi koji nisu samo lupam, da kažemo, jako bogati, jako, da kažemo, moćni. Imaš ljude koji, mali broj glumaca ima tu sreću da igra, što, mislim, je okej, ali često ljudi, pogotovo ljudi koji odlučuju, ako si ti uradila ulogu lupam, što vičem lupam, ako ti si uradila ulogu neke uspešne žene, onda te uvek stavljaju ulogu da igraš uspešne žene. U odelima. Pa ne znam, zato što ljudi vide jedno i neće da se odlepe od slike toga i da probaju. Mislim, to... Nešto drugačije. E sad kada o tome pričaš, želim da mi kažeš koliko na to o čemu pričaš, utiče produkcija koliko reditelj. Jel, zar nije za reditelja izazov, ili zar ne bi trebalo da bude izazov, da te vidi u nečem potpuno drugačije? Pa znaš šta ja, znaš kako ja razmišljam, pre svega na filmu, ono što je jako lepo, i to sam čuo od jednog casting direktora u Španiji, on kada gleda, kada bira uloge i kada čita scenariju, on gleda likovnost filma. I onda on vidi slike ljudi, odnosno karaktera. I zato je, mislim, da je jako bitno uloga casting direktora je jako važna. I mislim da je tu, da mi to nemamo u Srbiji dovoljno razvijenu ovaj ulogu. I onda kod nas uglavnom reditelji i producenti biraju glumce na osnovu popularnosti i značaja i toga. Ali nemamo ulogu casting direktora koji pravi likovnost glumaca u filmu i seriju, onda ti dobijaš i onda tada ti u stvari dobijaš različite ljude i onda ti tada vidiš neke glumce u nekim ulogama koji su u stvari neočekivane da ih vidiš. Naravno, ja ne mislim da mi svi kao glumci možemo da igramo sve uloge. Ja ne mislim da ja mogu da odigram sve uloge koje su napisane za moje doba. Ne mislim. Ali znam da često nas, da nam često daju mnogo mali zalogaj u odnosu šta mi možemo da uradimo. E sad, i kad pričaš o tome, govorili smo kako se radi casting, da je to zahvaljujući savremenim tehnologijama sad dostupnije svima. I šta je prednost tog i šta je prednost castinga kad radiš uživo. Kako se uopšte radi casting za ulogu za nekog lika, ti nemaš dovoljno podataka, ko je, šta je. Kako se ulazi u to? Kako ti njega tražiš u sebi, ako to tako mogu da kažem? Pa, to se zove glumački zanat, znaš. I ja, recimo, znam, imam svoju neku tehniku, u stvari, koju sam i učio, i to je, pročitaš prvo scenu i vidiš u čemu je scena. Onda lik koji trebaš da igraš, vidiš šta hoće taj lik u toj sceni. I onda ja uvek zamislim, kada radim casting, šta taj lik hoće i šta bih ja tu hteo. Šta je to meni tu značeno? I onda ja napišem, iskonstruišem svoju biografiju koja je vezana za njega. U smislu, napravim njegovu biografiju i smislim sve okolnosti, iako mi često ne dobijemo uopšte informacije, možda dobiješ u tri rečenice u čemu je film ili serija, dobiješ tu scenu i onda ja smislim sve sebi, napišem o čemu je i onda napravim, izmaštam je tako, celu svoju priču i onda tako uradim casting. I ono što je, i što su, da kažemo, i neki veliki profesori glume, današnji acting coachovi popularni, i uvek se trudim da napravim izbore koji, kad radim casting, koji su onako malo rizični. A što znači to? Pa to znači da ne poštujem, evo recimo, sad ću ti kažem, ne poštujem interpunkcije koje pišu, a koje tam piše, on se tu sada dere, ili on plače, ili on, ne znam, šta je zamišljen. Ja to ne gledam, ne iz razloga zašto mislim da to nije dobro, nego što znam da onda, nego pokušavam da sebe
pronađem u tome i da iz sebe ispričam tu priču. Pa ću ja lako ko mi posle reditelj ili da kažemo, kogod odluče reće, tu treba ovako da uradim to. Tako da mislim, trudim se da ispričam svoju priču, eto. Dobro. I sad u ovoj velikoj igri, koliko ima epizoda? 10 ili 12? 8. 8 epizoda ima. To je prva sezona. Da. Prva sezona, hoće da bude druga sezona. A evo, vidjet ćemo. Dobro. Kako je prošla serija u Italiji? Mislim, ne gleda se ona samo u Italiji, nego... Ona se može se gledati kod nas na platformi skyshowtime.com, tako da, mislim, ima sa srpskim titlovima, tako da, eto, ko je zainteresovan može da gleda. Pa prošlo je, ja bih rekao, dobro, ali znaš, jako je uvek nezgodno, pričaš kako neki tvoj projekat prošao, zato što... Dobro, kakav je utisak? Dobro, prvo, da li si zadovoljan ti? Znaš šta, za mene, ja sam... Pre svega, jako srećan što sam deo tog projekta iz razloga što sam bio u prilici da radim na jednom projektu koji je visokobudžetni, u stranoj zemlji sa, eto, Giancarlom Gianinim koji... I kakav je Giancarlo? Pa, što bi rekli Italijani, particolare, u smislu on ima 80 godina i onako je... Evo, reći ću on je bio ekstremno popularan za generaciju mojih roditelja. Jeste, on je, znaš šta, on ti je glumac koji, recimo, ja sam imao tu scenu da snimam s njim. Ja kad sam ušao prvi dan na probu, bio ovako bilo izlepljen zid sa ulogama i našim slikama. Kad sam vidio, ja sam number 4, on je number 3. Kad sam vidio Giancarlo Giannini, ovako, Giancarlo Giannini, ima jedan film italijanski o kojem ja obožavam, u kome on igra. Ja se toliko, baš sam se bio, ono... nisam počeo se tresem, ali sam se uzbudio što sam, jer ja nisam znao da on igra u seriji, ja sam pročitao sve, ali nisam znao lepili tu zalepili, ovako čita tekst i sam kao, ja Giancarlo, vidi vam se po očima da čitate, a kao krupanje kadara, treba mene da gleda. I ja ništa, kaže, meni rekao, ba ja ću vama, Giancarlo, ja ću vam ovako da držim tekst, pa vi gledate u mene i čitajte tekst. I kaže meni, thank you. Thank you, tako i Maggie Smith, kad smo snimali film, ona je rekla, pošto kaže, ja nisam znao engleski, kaže, Giancarlo, don't worry, uzela je selotep i zalepila ovdje se tako. Tako da, mislim, na stranu sad ta priča o tekstu, ali kad vi gledate seriju, vidite zašto je on, on je majstor, on je pogleda u tekst. Pa onda, pošto film je jedna, da kažemo, velika prevara, tako da on zna tačnu tehniku kada pogleda, kada kaže, i onda se to naravno u montaži ništa nije vidjelo i on je maestralan, ali mislim da pre svega zbog svojih godina i zbog velike uloge možda nije mogao da taj tekst ceo zapamti, ali eto, to je, mislim, onako bilo... Zanimljiva priča. A sa ostatkom ekipe kako si sarađivao? Stvarno sam imao sreću da sam bio okružen sjajnim, pre svega, glumcima. A gde ste snimali se? Snimali smo 3 mjeseca u Milanu, onda 2 nedelje na Sardiniji i onda smo snimali 2 mjeseca u Rimu. Very nice. To je cijela prošla godina bila? To je bio u stvari 2021. a izašla je prošle godine. Da, znam da je izašla u oktobru prošle godine. Da, u novembru prošle godine. Oktobar, novembar, znam da je tako nešto bilo. Znači 21. i malo 22. ukratili ste snimati. Tako je, tako je. Pa dobro, dugi je... 6 mjeseci se snimalo, da. Dugi je to period. Da. Mislim, pošto su, jesi i ovdje toliko snimaju serije ili... Pa snimaju se, da. Mislim, ova se malo, ovdje se prosto ima više, da kažemo, veći je budžet, pa se duže snimala epizoda jedna, pa je zato malo duže, ali snimaju se i ovdje dugo snimaju serije. A kad kažeš veći je budžet, što znači to? Mislim da se ide do neke perfekcije, koliko ima ponavljanja, nema ponavljanja. E, da, u tom smislu, da, bilo je... Baš se imalo se vremena i baš se ponavljalo, u smislu što onako prvi da široki kadrovi i to glavnom na relaciji Francesco. Da. Da se glavnom na relaciji Italija, Srbija, pa malo ideš i u Ameriku. Sad si se pre nekoliko dana vratio iz Zagreba. Dobio si nagradu u Hrvatskoj za predstavu Lepa Brena Project. Ta predstava se igra na kartu više, pa ja sam se juče zaprepastila, mislila sam da je to bilo pre 2 godine. U stvari je bilo pre 4, 2019. je bila premijera, je li tako?
Da, zato što je ona izašla kraj 2019. odnosno tipa 3 meseca pred koronu. I onda ona taman izašla, krenula da ima neki svoj život, desila se korona i onda korona je trajala godinu i po dana, u smislu krenuli smo i onda se to tako razvlačilo, tako da je ona u stvari tek ove sezone ponovo dobila neki svoj zamah. A to je pre svega razlog zato što smo mi u stvari šta se desilo? Bila je korona. E sad u predstavi igraju u prvoj podeli Jasna Đuričić, Tamara Krcunović, Jovana Gavrilović, ko još igra? Jelena Ilić, Ivan Marković i svi su uglavnom zauzeti što snimanjima, što svojim obavezama i ta predstava zbog toga nije mogla često da se ni igra. Nije mogla se igra onoliko koliko je stvari publika tražila. Bilo za... I onda se često dešavalo neki mesec, uopšte ne može se odigra predstava zbog zauzeća glumaca. I onda se nekako desilo da smo dobili poziv u Beču i to se dogovorilo. Jasni se nešto iskomplikovano oko snimanja, kažemo ok, zamenit ćemo te. I onda smo pozvali Aleksandru Janković. Onda smo Tamaru zamenili, Krcunić. Onda smo Jovanu Gavrilović zamenili. Onda smo Ivana Marković, tako da sad predstava ima duplu podelu i sad predstava može dobro, da tako se igra da mnogo. I onda smo otišli na gostovanje u Zagrebu u martu ove godine i tu se desilo jedan bum. Mi smo imali zakazane dve predstave koje su se prodale za 2 dana u Kerempohu. I onda smo bacili još 2 predstave koje su se prodale u narednih 2 nedelje. I ta predstava doživjela jako veliku medijsku pažnju u Hrvatskoj, koja se prenela, da kažemo, i na regiju. Tako da smo mi posle u aprilu išli, uglavnom, eto, dobili smo pozive i idemo sad bukvalno po celoj bivšoj zemlji, odnosno bivšoj, odnosno Jugoslaviji. Bili smo u Skoplju, u sali od 1000 ljudi, onda u Splitu smo igrali pred 2000 ljudi, u dvorani koji je, verovali ili ne, 84. Brena imala koncert. Doduše ona dva u isto večer i tako 2-3 dana, mi smo jedan, ali bilo je 1900 ljudi. Na predstavu. Brena je bila, kad već pomenješ, igrate na prostoru bivše Jugoslavije, velika zvezda ondašnje zemlje koja se posle raspala. I kako si uopšte došao na ideju da napraviš ovaj projekat? Jesi sa Olgom Dimitrijević to radio? Da, apsolutno, ta je predstava. Pa, to je nekako predstava više slojna, ko nije gledao, ali stvarno treba pogledati jer je mnogo više od tog što možda naslov kaže. Lepa Brena projekat kao što i ona to jeste na kraju krajeva. Tako je, tako je, tako je. Pa meni uvek karijera njena bila jako fascinantna. Ja sam kao klinac bio zaljubljen u Brenu i to sve. Ali sam, znaš, ono, kao vremenom sam razmišljao o tome kako ona uspela da opstane u svakom periodu tranzicije ovog društva i pritom da ostane svoja bez da se okalja o nacionalizam ili bilo koju drugu vrstu politike. I onda sam jedne noći posle bitefa s Molga i ja sedeli s kojom sam već bio sarađivao i rekao, jao, znaš šta meni, ja bih volao da napravim predstavu o Lepoj Breni. Hoćeš da uradimo to zajedno? Ona kaže, apsolutno. Pošto Olga inače je radila predstavu i narodna drama i razume narodnu muziku i bavi se narodnom muziku i često upotrebljavala temu narodne muzike u svojim dramama sa jednog drugog aspekta, ne samo kao narodna muzika, to je, da kažemo, niža vrsta muzike, nego učitavala socijalni moment u sve to, odnosno društveni aspekt narodne muzike. I onda sam, kad smo pričali odmah, nam je bilo jasno da mi ne želimo da pravimo predstavu u njenoj biografiji, nego u stvari o Jugoslaviji. Šta smo nekada živjeli, a šta živimo sada. Jer ta njena karijera, te fenomen njene karijere, koji opstaje kroz sve te godine, posljednjih 40 godina, je li tako, je nama bio povod da ispričamo priču u stvari o nama. Šta je bila nekad ideologija biti Brena Jugoslovenka, zato imamo lik Brene Jugoslovenke, onda imamo Brenu pesme, to je pesma koja će i dan danas sve ljude na ovim prostorima najbrže ujediniti, vi kad imate koncert neke poznate pevačice ili pevača, Srbin, Bosanac, Makedonac, svi će pevati zajedno tu pesmu. Onda imamo Brenu biznisa, to je Brena danas koja je opstala uprkos svim izazovima. Onda imamo Brenu graditeljstva, to ne znam da li znate, ali u bivšoj Jugoslaviji su u 25 gradova zgrade koje su građene 80-ih,
ti visoki soliteri zbog svoje lepote, tih belih zidova, fasada i crvenog krova koje ljude podsjećalo na suknjice, nazivane su Lepa Brena. Ima u Zrenjaninu, visoka zgrada, 18. kao da živim u Lepoj Breni. I onda je Vedrana Klepica, pošto imamo pet pisaca, napisala kroz, da kažemo, kako su ti stanovi, to su stanovi socijalizma, deljeni radnicima, na korišćenje, tako, dobija si na... Kako su vremenom propadali. U tim stanovima su se tokom posle 90-ih i danas desile razne, da kažemo, užasi ili te zgrade su propale. Recimo Užicu i Lepa Brena je danas najviša zgrada u Užicu. Onda kroz istoriju tih zgrada, u stvari pričamo istoriju ovih godini, kako su nekad to bile najlepše zgrade, ali danas niko više ne želi da živi u Lepoj Breni, danas vi žele da žive u Beograd na vodi, Beograd na Miami ili, kako da kažem, u tim luksuznim zgradama, eto. I imamo Brenu seksualnosti, ovu koga ja igram, to je momak koji je, imitirajući Lepu Brenu, u stvari osvojio da živi svoj, uspeo da živi svoj identitet, to je identitet gej osobe, i koji imitirajući, imajući svoj drag show, sada u Beču, kako u predstavi kaže, živi svoj život uprkos svoje zajednice, uprkos ocu koji se protivi tome da on bude to što jeste. Tako da, kako je Brena uticala na njega, odnosno... tako da o tome predstav u stvari o Breni, o njenom fenomenu, uticaje njene karijere na društvo i šta je ona uticala na sve nas. Tako da se ona bavi... time, a ne u smislu Brenom, ali u stvari o svima nama, tako da eto. I kaži mi, kako reaguje publika, igrate svuda, gde ste igrali do sada? Igrali ste u Hrvatskoj? Igrali smo u Hrvatskoj, igrali smo u Makedoniji, igrali smo u Bosni, igrali smo naravno u Srbiji, igrali smo u Nemačkoj. Ste bili u Sloveniji? U Sloveniju idemo u oktobru. Igrali smo u Nemačkoj, igrali smo u Austriji, igrali smo u Švajcarskoj. I ono što mi je jako zanimljivo, recimo sada smo u... aprilu smo igrali na nekom festivalu, jednom festivalu koji se bavi istočnoevropskom savremenom dramaturgijom, gde su izabrani tekstovi iz Rumunije, Grčke, Bosne, Srbije, Moldavije, gde sve. I oni su čitali te savremene tekstove u festivalu Oberhausenu, a na otvaranju tog festivala je bila pozvana Lepa Brena Project. I to smo igrali sa nemačkim titlovima za, da kažemo, nemačku publiku. Izašla je jedna vrlo lepa kritika predstave, gde oni objašnjavaju čemu je predstava, i to je, kaže, ko bi u Nemačkoj bila ta osoba koju bi, da bismo radili istoriju Nemačke, da kroz fenomen istorije Nemačke, koga bismo uzeli, i kao onda naveo jednu popularnu zvezdu, ali kao, ali ne, ali kao zaključuje kao da kao najbolje bi bilo da uzmemo Angelu Merkel. Da kroz lik Angele Merkel ispričamo, da. Vrlo je to zanimljivo i izazovno. Da li bi se prihvatio da radiš tako nešto? Pa ne ja ne. Zato što, mislim, možda i da, ali ne znam sad, ali da. Znaš šta, mene jako zanimaju pop fenomeni, odnosno popularna kultura i... Recimo, ono što mi sad drago sa ovom predstavom Lepa Brena Project, jeste da je ona u početku izazivala kod ljudi, da kažemo, selitističkog stava, vrlo nevericu. I bili su često komentari kao Lepa Brena u pozorištu, zar to nije strada? Mislim, i tako nekad pročitam neke komentare kao ovo je kao ovo je kao da je Brena, odnosno estrada, to ne može da ide, Brena i pozorište ne mogu da ide zajedno jedno s drugim. Pa mi smo puni predrasuda inače. E, ali šta se dešava? Da ljudi dolaze na predstavu i da vremenom predrasudi se menjaju, ali ne zato što im mi pričamo da treba da se promene, nego ih predstava promeni. Tako da mi je to jako, jako drago da se sad to dešava sa ovom predstavom i da neki ljudi koji su u početku odbijali uopšte da dođu na predstavu, sad kad su došli kao izvini, ovo je ipak... I da zaključimo priču o Breni, šta je rekla protagonistkinja, šta je rekla inspiracija za ovu priču? Brena je gledala nekoliko puta predstavu, pa da, uvek je najbolje nju da pitate, ali pa ne, o čemu, razgovarali ste, naravno.
Ma ona je jedna, da kažem, stvarno jedna savremena žena koja razume i trenutak i, mislim, nije ni čudo što ona traje dan danas i to traje u punom sjaju, tako da ona jako dobro razumela pre svega Olginu moju ideju. I razumela šta mi hoćemo da ispričamo i ona je neko jedna velika podrška nama i mislim da je drago zbog uspeha predstave i ona je jedna super ženska. Da. Ti si praktično, ti i tvoja koleginica Tamara Krcanović ste sami sebi izmislili posao, što je jako važno u ovom vremenu u kome živimo, ne samo za glumca, nego za bilo koga ko bilo što radi. Pored Lepe Brene, tu je i Sveta Prada, pa si i jedan od tvoraca i hotela 88, koji, od kad se igra? E sad, za godine, ja mislim da je 2017. ili 18. ali uglavnom, evo, uskoro će 500. izvođenje. U stvari, tvoja ideja je bila da se igra u hotelu, tako? Pa tako se desilo. Desilo se jer smo probali u tom hotelu i onda sam rekao, izvini, predstava se dešava u hotelu, što mi stvarno ne igramo u hotelu. I onda ovaj, tako se ovaj, desilo. Da, to je Tamara je okupila ekipu, ja sam predložio po kom komadu to da se radi. I nekako smo zajedno, Tamara i ja smo sarađivali na nekoliko projekata zajedno i prijatelji smo i ta priča, i Tamara radi isto svoje projekte kao što radim ja, tako da ta priča da glumci, ja, znaš šta, ovo sadašnje vreme je dobro iz razloga što pre glumac bio samo glumac, reditelj bio samo reditelj, pisac je samo pisac, ali mislim da danas ja stvarno ne mislim da mi treba ceo život da radimo samo jedan posao. Dobro, potpuno se slažem, ali mislim, mi smo... I zato mislim da je to dobro i treba da radimo, a pogotovo mi glumci koji su pre gomile glumaca su često zavisili od poziva reditelja i ovoga. I onda vi imate neke sjajne glumce koji su jedan period svog života jako mnogo radili, a onda su pali u zapećak i niko ih nije zvao i zaboravljeni. I onda su tako nekako ostali zaboravljeni. A danas imate, pre svega je to krenulo od Holivuda, nije to krenulo od nas. Glumci su uzeli svoje karijere u svoje ruke i krenuli sami da smišljaju svoje projekte. Tako da, ako pogledate današnje serije, pogledajte šta ko piše executive producers. Pa evo, uglavnom su glavni glumci koji igraju serije. Je li Reese Witherspoon bila nedavno na Forbesovoj listi kao jedna od najbogatijih? Pa ona je žena, i onda ona kaže, ona je prva žena koja je uložila svoje privatne pare u produkciju. I to je se višestruko isplatilo i sada je jedna od najcenjenijih producentkinja. Tako da mislim da je to jako dobro i važno i mislim da je naš posao prosto jedna razmena ideja i da svi možemo zajedno da učestvujemo u tome. Pa da li ideja potekla od mene ili od tebe, a hajmo da je realizujem i da ne... I da bude što bolje. Tako, i da bude što bolje. Tako da, mislim, to je sjajno pre svega za mlade ljude da ne zavise od toga da budu pozvani, da čekaju da budu pozvani i da se zadovolje time da, a kao ne zove me... Skoro mi je jedan dečko rekao, glumac kolega, znaš nešto, ja sam uradio ovu ulogu i svuda su mi rekli, je bio si super, ali znaš nikako da dobijem veću ulogu od ta dva dana snimanja. Svuda me zovu nešto, imam dva dana snimanja. Kažem, pa napravi ti sebi 10 dana snimanja. Napravi ti sebi predstavu gdje ćeš imati da pričaš koliko hoćeš, mislim, ulogu kako god želiš. Kažem, pa da. Pa kažem, pa da. Što kaže, ako ti ne stvoriš sam sebi mogućnosti, neće ti ih niko stvoriti. Da li znaš da nam je prošlo 45 minuta? Pa zašto ja ne prestajem da pričam? I želim za kraj kratko. Koja ti je sljedeća uloga? Mislim, ne uloga. Koja ti je sljedeća uloga? Razumio si mi? Koja mi je sljedeća uloga? Da li ćeš se naći u ulozi reditelja, možda nekog filma, serije, pozorišne predstave ili rekao si mi preko što smo ušli u studio, šta želiš da radiš? Kad pitala si me šta radiš sad, ja sam ti rekao, trenutno ne radim ništa. Što želiš da radiš? Trenutno želim da malo odmorim, ali želim da radim, sve želim da radim. Mislim, stvarno, ja sam trenutno jako srećan zbog mojih poslovnih stvari koje mi se dešavaju u životu i stvarno sam pre svega jako zahvalan da ono što sam sam počeo da radim, da to ima rezultata, da to ljudi žele da gledaju, tako da sam presrećen i trenutno uživam u ovome,
a nešto novo mi se kuva u glavi. Dobro. Tako, ali ne mogu sad to da pričam, zato što to još uvijek nije formirana misao, tako da ne bih da... Dobro, bit će... Znaš što vam kažu, pričat ću kad za to dođe vreme. Biće to povod da se vidimo još jednom i nadam se da ćemo se tad pričati o drugoj sezoni Velike igre i o tim nekim novim stvarima koji ti se kuvaju po glavi. Hvala ti što si bio gost emisije Kulturno. Bio je to Vlada Aleksić, glumac i producent, a mi se vidimo ponovo za nedelju dana. Ostanite u Stanjkoj.